Dobro, prolazno vrijeme! Brže! Klin sam ključa! Hajte sad, man. Hajte sad. Možda im ja pomognem? Ne mogu. Neće moći. Samo izađi. Samo izađi. Raši, Bog! Dodaj ovo! Pusti ovo više, da tu, pa više. Pusti, Đelce, pusti! Jebo te! Nemoj ti samo prniti. Jebo te, Bog! Eto kola, ajmo urat prije kola. Nemoj Đelce, da. Đelce, ajmo urat. Koliko bi nema već pomogu. Skura. Jest. Izvukao sam vas izvrti. Čekaj. Udošli kola? Ha? Očići u pizdu mut! Nemoj Đelce, Boga. Uzbrdo guram kola. Evo ga! U četvrte uba. Evo ga! Kako se slabao sam. Još zategni sa učinama da je van vuku. Ulaz dura, kola uzbrdo. Ovo ga ranika. Haj! Još 10 metara! Jedan ti šuzi. Nemoj koleže kola. Hajde. A šta si ruču? Kosti Bog. Hajde. Ruču do grla zategnu, vidi. Evo me jeba. 50 sekundi. Ha? Ovo sam završil. Jo. Ima ono do kamena. Ja lobarni svjetski rekao. Da, 10.